A u toku je virtuelni sajam obrazovanja na koji ćeš faks, na kom učestvuje više od 350 fakulteta iz Srbije i zemalja regiona. Sajam je online platforma na kojoj svaki fakultet ima svoj štand. Mladi imaju mogućnost da se na zabavan i interaktivan način informišu o budućim fakultetima. Detalje o virtualnom sajmu čućemo putem Skype-a od Tamare Danović, jedne od organizatora online sajma na koji ćeš faks. Tamara, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kaži nam kako izgleda ovaj virtualni sajam i osim budućim studentima, on je namenjen i studentima koji razmišljaju o master i doktorskim studijama. Tako je. Virtualni sajam obrazovanja je kao live sajam obrazovanja, ajde tako da kažem, mladi mogu da se šetaju kroz platformu, da obilaze ekspo hale, da obilaze štandove, da se informišu, tako da je onako baš sličan pravom sajmu u tom nekom vizualnom smislu i što se tiče informacija, a da, dobro ste rekli, namenjen je i budućim brutošima kao i sadašnjim studentima koji su zainteresovani za master ili doktorske studije kako u svojoj državi, tako i u regionu. Na koji način mladi mogu da se informišu o studijskim programima? Kako je to koncipirano? To je koncipirano tako da vi u sklopu svakog štanda jedne visokoškolske ustanove možete da vidite brošure, možete da vidite informacije o njima, informacije o upisnom roku, možete da stupite čak i u kontakt sa njima preko četla, tako da možete da dobijete sve neke informacije koje vas interesuju. Također tu možete i da stupite na njihove društvene mreže ili na njihov sajt, tako da zaista smo se onako potrudili da od svake ustanove sve objedinimo i da ponudimo na tom jednom štandu kako bi bilo što dostupnije mladima i što jednostavnije za pronaći. Uh-huh. A koje sve aktivnosti postoje u sklopu online sajma obrazovanja? U sklopu konferencijske sale sajma mi imamo predstavljanja zapravo visokoškolskih ustanova iz regiona gde putem prezentacije oni predstavljaju sebe, svoje module, daju neke osnovne informacije mladima i obično je to koncipirano tako da na kraju čak i odgovaraju na pitanja mladih koji mogu postaviti isto u konferencijskoj sali. Pored toga također trudimo se da dovodimo mlade uticajne, ajde da kažem, influencere iz regiona koji su prošli već taj neki put obrazovanja, došli do prve prakse, čak i do prvog posla i koji žele da podele to svoje iskustvo sa mladima i da ih na taj način inspirišu da i oni načine taj sledeći korak kada je u pitanju obrazovanja. Recite nam do kada će sajam trajati i kako mladi ljudi mogu da mu pristupe? Sajam će trajati do 1. oktobra, otvoren je u januaru, tako da u kontinuitetu možete da se informišete o svim informacijama koje vas interesuju. Što se tiče pristupa sajmu, sajam je u potpunosti besplatan, nije potrebna nikakva registracija i možete ga naći na linku www.nakojićešfaks.com. Tamara, kako ste uopšte došli na ideju da organizujete jedan takav virtuelni sajam, odnosno virtuelnu promociju fakulteta? Pa prva ideja je došla pre kada je krenula celokupna situacija sa COVID-19 i tada smo shvatili da su visokoškolske ustanove imati izazov u predstavljanju prema mladima i tada smo odlučili da celokupnu promociju vršimo u sklopu društvenih mreža dok smo naredne godine u saradnji sa našim partnerima prebacili celokupan sajam na platformu da bude i vizualno onako da kažem lepše i zanimljivija mladima, interaktivnija. Tako da smo prethodne godine imali učesnike iz Srbije, preko 70 učesnika iz celokupne Srbije, dok smo ove godine prebacili sajam na regionalni nivo jer smo zaista prepoznali tu mogućnost da svi mladi iz regiona mogu da se informišu i takođe su i visokoškolske ustanove iz regiona prepoznale sve benefite, tako da ovogodišnji sajam je na regionalnom nivou. Sigurno da je tako i drago nam je što je tako. Kakve su povratne reakcije budućih studenata na jednu takvu platformu? Sigurno im odgovara s obzirom da su svi nova generacija, jeli 21. vek, navikli smo na te stvari, odnosno navikavate nas. Jeste. Pa u principu mladima je to već donekle, da kažem, normalno.
u smislu oni su već na internetu, samo im je to još dostupnije sada kroz sajma, da kažem, te informacije ne moraju da ulaze na sajtove, ne buđu na platformu koja je onako živa i koja je interaktivna, tako da zaista povratna informacija od mladih jeste da im je zanimljivo, da im je informativno i da im znači to što mogu da postave pitanje. Ukoliko ne mogu neku informaciju da nađu na sajtu, da znaju da mogu da se obrate direktno, da mogu da dobiju povratnu informaciju ukoliko im je nešto u tom trenutku bitno da bi se odlučili za određenu ustanovu. Tako da, veoma im je zanimljivo. Drago nam je da je tako. Da, Tamara, dakle, ukoliko su studenti zainteresovani da odu na sajt virtualnog sajma, na Google pretraživaču kucaju na koji ćeš faks, je li tako? Jeste, tako je, na koji ćeš faks i evo ponovit ću još jednom, potpuno je besplatno, bez registracije, mogu da surfuju po našoj platformi i da se informišu. Također bih napomenula, evo pitva nisam, 6 zemalja bivše Jugoslavije, Slovenija, Hrvatska, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Severna Makedonija i celokupna Srbija, tako da zaista imate širok dijapazon. Odlično, odlično. Drago mi je da je tako. Zaista velika, velika ponuda fakulteta kako iz Srbije, tako iz regiona. Nadamo se da će ovo itekako olakšati studentima pretragu, ali i odluku koju će fakultet upisati. Tamara, hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme za naš jutarnji program. Hvala. Hvala i vama na pozivu.